Zvanično nam je stiglo proleće i svi se radujemo lepšem vremenu. Međutim, da li je svuda stiglo proleće? Uskoro ćemo saznati od našeg Bate Ilića. On je ovog jutra na jednoj planini na jugu Srbije. Bato, kaže nam, dakle, zimska idila je u pitanju izgleda, ne prolećna, ali da? Dobro jutro, Marija. Evo me mene zavijanog ovde na Besnoj Kobili. Planina Besna Kobila na nekih 45 km od Vranja. Inače, ovde gde se ja nalazim, nadmorska visina je negde oko 1800 metara. I ovo je i omanji ski centar za Vranjanci i za građane juga Srbije. Ali danas i ovih dana je ovde bilo mnogo snega, mnogo vejavice. Evo vidite, ovde su sad najuporniji Vranjanci, tu su deca sa roditeljima. Sad ću ja da malo popričam s njima kako im se ovde dopada drugog dana proleća. Vidite kako izgleda drugi dan proleća. Šta radite, kako je? Pa evo, igramo se. Je li dobro ovde na snegu? Da, dobro. Tebi baš prija ovo? Da. Da, a ti voziš auto u snegu, a ovo je za sneg, a? Da. Samo za sneg, ili može i bez snega da ide? Recite mi, je li često dolazite ovde? Pa jeste, kako je ovde najbliži zimski centar. Samo ovako da vas dođe naši gledalci. Da, zbog magle. Tako je, tu smo često, tu nam je blizu do Vranja. Dobar je put, sređen i tako da nam je baš... Ali nešto nema Vranjana sa puno? Pa znate, sve zbog mera, zbog situacije. Svi smo svedoci u kako se trenutno nalazimo i onda je sve to smanjeno. Ja se nadam da će sve što pre proći i moći ćemo... Da li treba nešto da urede? Šta ovde nedostaje? Tu ima jedan ovaj lift, ovaj sidro. Pa jeste, to je baš za ove naše uslove, za tu decu koja je ranije dolazila, školska i predškolska. Za početak, za prve korake, super. Dođi da čujem tvoje utiske, kako je. Da, to mi je srednji sin. On je najuporniji, on ide čak do vrha. Ćao. O, baš smo propali ovde. Kakav je sneg? Odlično. Puno je pa. Puno snega je pa. Ti često ovde dolaziš da se sankaš? Pa da. Dosta puta blizu tu živimo. I dolazimo često jer ovde ima najviše snega. A i nema gužva? Nema. To je super. Eto, Marija, vidite, uživaju ovde deca. Ja ću sada ovako da se malo okrenem da vidite kako to izgleda. Ovde postoji jedan planinarski dom koji ima, koji ima i apartmane koji su jako dobro uređeni, ali ova korona je uradila da ipak nema mnogo gostiju, iako je sad vikend, iako ima ovoliko snega, drugog dana proleća. Eto, priča sa Besne Kobile, najveći vrh ovde na jugu Srbije. Hvala našem Bati Iliću.